smo vama. Ja inače, drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju i da podržavate i vi ove mlade kandidate i mlade pevače. Josipovski je svakako neko ko je bio Đorđev kandidat, ali ja sam ga obožavala i sad ga obožavam i apsolutno sva podrška njemu. Pogotovo u superfinalu, kada je, su bili moj kandidat, Nermin Hanđić i Josipovski. Bilo je ko će prvo, ko će drugo mesto. Tako da mi je to posebno drago i naravno da sam došla da mu pružim podršku. On je jedan divan momak i fantastičan pevač. Mislim da je pred njim velika karijera, velika budućnost. I mislim da smo svi ovako lepo iz žirija došli zato što nam je posebno dragi, zato što mislimo da posjeduje veliki kvalitet. A ko je vama da mladi pevač, Da, ja volim da podržavam mlade nade, pogotovo mlade kandidate koji imaju kvalitet, koji zaista to zaslužuju. Jer sam se ja celog života borila isključivo kvalitetom, nisam zasnivala svoju karijeru na skandalima. Trudila sam se da to izbegnem na svaki mogući način i te mlade ljude koji se bore kvalitetom, apsolutno im dajem svu podršku. Da, pevala sam Nućijevu pesmu, ja obožavam i Nućije i Vojaža i Teodoru Čehverović i Zeru i sve, ali pošto Nermin ide sa mnom često na nastupima, tako da ja nisam želela, on je u takmičenju bio poznat kao neko koji peva Šabanove pesme, nisam želela da ostane samo na tome, on je, ima 20 godina, on je pripadnik mlade generacije, želela sam da mu proširim i opus, ostaje on pri tome da peva i Šabana i Šerifa i sve, ali moramo da budemo i u skladu s ovim vremenom, znači moramo se modernizujemo, ali da to se radi na pravi način i da to bude dobro. Tako da onda mu i ja pravim društvo u svemu tome, inače volim da pevam i Sanju Vučić i Rastu i sve, to je vreme u kome mi živimo, tu muziku sluša moj sin, to je nešto. I ja kad sam se pojavila tih 90-ih, pa je i taj moj pravac sa Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, Hajde vodi me odavde, kasnije ti si moje svetlo na kraju tunela, i to je u neko vreme bio novi pravac, pogotovo taj, da kažemo, taj trend 90-ih. Posle su naišle godine, crno na belo. I ja sam nekada bila pripadnik te neke druge generacije, sada sam došla u te godine da mogu i želim da podržim sve mlade pevače, mlade nade, ljude koji su mladi, a to dobro rade. A ko je vama bio podrška na početku karijere? Da li ste imali neku podršku? Da, moja velika podrška je bila moja porodica na prvom mestu. Moji roditelji, moj brat, Taške je sa mnom od samog početka. A pored toga iz posla velika podrška mi je bila Marina Tucaković, Futa. Oni su mi bili jako velika podrška. Moja kuma Ceca, mi se znamo još iz detinjstva. Tako da, Saša Popović takođe. Saša Popović je moja jako velika podrška poslednjih 25 godina. I dan danas me podržava, tako da... mi nekako, sa svima sa kojima sam, od kojih sam dobijala tu podršku, mi smo postali i prijatelji i poslovni saradnici. Tako da to nije samo posao, nego se mi i privatno volimo. Miki, kako se boriš sa negativnim komentarima, sa nekim ljudima koji bi možda tebe nekako da te sputavaju na tvom putu? Vidi, moj put traja već 30 godina i za to vreme sam uspela da naučim da niko nikoga ne može da sputa. Svako ima svoju sreću i svoj put kako mu je Bog odredio. Tako da koliko god se neke prepreke naše na putu, mi idemo tako kako nam je zapisano. A kako reagujem na negativne komentare, ne obraćam pažnju. Meni je jako važno ko mi kaže, a ne šta mi kaže. Ako je taj neko meni bitan i važan i drag, ja onda to razmislim, potrudim se da analiziram to što mi je rečeno i volim da promenim. Čak ja i volim da mi se skrene pažnja kad nešto ne radim dobro da bi promenila. Niko nije savršen, pa ni ja. A malo prije kada si pomenula ove novije pesme Nuću Vojaž, da li možda misliš da su pesme nekako kratkog daha, ne traju godinama? Ne, samo su trendovske. Samo su trendovske i kraju traće zato što je sada vreme tako da sve na društvenim mrežama traje kratko. A šta im mi živimo u nekom izdru. Ne falim ništa, prosto se brzo živi. Vi vidite na storiju koliko traje objava. Sve što traje duže, dosadno. Tako da moramo da se uklopimo u to vreme. Jao, ja razumem, posvetila sam se dosta real estate-u, nekretninama i uređenju i svemu, ali upravo završavamo, sad stvarno završavamo. Ne znam više ni da kažem, sve što sam rekla nije bilo tako, tako da bolje da ne pričam, ali bit će uskoro. Ne da se ko više odlaže, ti ili Karleuša? Ja ne znam za druge, ali znam za sebe da se uvek nešto ispreči, pa menjamo tu neke stvari, ali trudimo se da to bude što bolje. Je li drago da ti kažu da je Vikica postala pravi agent za nekretnine i da si mater? Ne.
ja nisam agent za nekretnine i mi nemamo agenciju. Mi imamo više firmu koja se bavi isključivo prodajom, direktnom prodajom ekskluzivnih nekretnina. Mi ne radimo preprodaju stanova, mi samo prodajemo nekretnine koje su od investitora. Viki, nedavno je kurir bio u komšijalu kod tvojom, u Beogradu na vodi, pričao sa tvojim komšijama. Ko, izvini, nisam čula. Kurir je bio u tvojom komšijalu. A kurir, aha. Da, i pričao sam sa komšijama tvojim. Jel da, nisam znala, dobro. Da, i svi su uglavnom imali reči hvale. Tako da, kako ti ono inače imaš sa svojim Hvala, pa ja inače i sa svojim komšilukom u Nišu, gde sam rođena, i na Bežanijskoj kosi gde sam živjela do pre par godina, a i sada u Beogradu na vodi, trudim se zaista da imam lepe odnose sa komšijama, jer mislim da su ti nekada komšije bliži nego familija. Meni je porodica i familija u Nišu, Taške tu u Sorčinu, prosto meni neko iz grade, ako mi bilo šta zatreba od, ne znam, šoljica kafe ili šećera, preće mi biti komšija i bliži i pomoći nego dok oni dođu. I uvek sam imala lepe odnose i zaista mislim sve najbolje mojim komšijama. Pa pijem, da, pijem. Mislim, ne stižemo da se družimo privatno, ali često u firmi kod nas popijemo ili kad se Đani i ja nađemo na nekom nastupu. A sa slađim obožavam, slađe je moj omiljeni lik. Kakva sam? Pa evo kako me znate posljednjih 30 godina. Nasmejana, vesela, vedra, pozitivna. Kako mišljenje imate? Kako reagujete kada čujete Aleksandra Mladenović? Aleksandra Mladenović je jedno divno biće, fenomenalna pevačica. Ja sam je podržavala i u takmičenju i pred njom je ona napravila jako dobru karijeru, ali će tek napraviti još veću jer ona to zaslužuje. Tako da imam prelepo mišljenje. Pa ne, mislim, ima tu još dobrih, ali je sigurno jedna od najboljih. Mogu da je svrstam u prvih pet.